Dvorani i seljani, vreme je da održite sastanak vašeg kraljevstva. Ovo je trenutak kada možete prokomentarisati dane Miloševe i Majine vladavine, kada možete govoriti o problemima koje imate, ali i kada vladari mogu govoriti o svemu što se dešava u kraljevstvu. Krunski savet. Nemoj neko da bi rekao nešto. Bravo. Nemam komentara. Svi ovi ljudi ovdje imaju problem da vam kažu ono što... Pa nek nam kažu. Ko ima problem? Čuti, bre. Čuti ti, bre. Nema problem da im kažu. Ko? Nema niko problem. Neko ko, ali... Nemo šta kažem. To znači da je kraljevstvo idealno dok vi imate problem. Ja imam dve stvari da kažem. Evo je prva, evo je druga. Pa šta bi ti mogu pametnije da kažem? Ista, evo. Pirce. Šta bi ti, Pirce? Bebi, bebi, molim se. Mogu da kažem drugačije, pa ti si viđen već takav. Ali ti ovde ne pali da formiraš taj radionički i kladionički klan. Ostaješ sam kao, ne dvorska luda, nego kao dvorska budala. Ja imam utisak da je uloga kralja i dvora da pokuša da pomiri razlike. Utoliko, kako bih rekla, insistiranje na tim istim razlikama, naročito sa vaše strane, bojim se da nije mudro. Eto, samo toliko. To je moj skromni seljački, skromni, eto, stav jedne primerne seljake. Ja želim da pitam gospođu Baby Doll, čiji umjetnički rad ja cijenim, a ovo je nešto drugo o čemu sad pričamo. Samo da posavjetuješ kralja, kraljicu, ali kralja posebno, kako izlečiti Firčija koji razgovara ovako sa srednjim prstima, kako izliječiti nevaspitanog i glupog ćemu koji pljuje kraljevstvo, kako izliječiti i neke druge ljude. Ja bih molio da mi samo kažeš kako bih ja kao kralj mogao da preuzmem neku... Ako se dogovorimo. Ne, ovo je sastanak gde se sve javno kaže. Dobro, razmislit ću, pa ćemo se dogovoriti. Ne, pa budi parlamentarna sluškinja. Znači, kao uboga sluškinja koja zapravo je seljanka, ali je trenutno ima čast da bude na dvoru presvetlog kralja. Znači, koja sam jedini put između seljačkog života i bogatog života. Ja sam dala sve od sebe da objasnim kralju da ne može tako da razmišljam noć. Jutro smo opet imali incidentnu situaciju ili će biti, kako ja kažem, ili vas biti neće. Tako da mislim, samim tim nema ni koraka kompromisa. Tako da mislim da trenutno imamo jednog tiranina na vlasti koji neće da sasluša ničiju dobru volju. Ja ću sve svoje zadatke obavljati koje mogu, ali mislim da kompromis koleginice Šarić ne postoji. Imenovana sluškinja želi da komanduje i daje svoje ideje kralju. Šta god kralj i kraljica su predložili, ona, njena duša nije takva i ona smatra da to treba drugačije. O njenom radu ne bih pričao, kamere su sve to zabeležile. O njenom ponašanju ne bih pričao, narod je nju video i pre mog ulaska ovdje, a pošto je sada trenutno bolesna, što izuzetno cenimo i poštujemo. Ona i ona... Bolest se ceni! Bolest se ceni! Cenimo vašu bolest! U tom stanju poštede daje sugestije kralju da kako će raditi ova koja je zamenjuje. Ovdje je tvoje da radiš i služiš. Poštovani kralju da ne bi pobili sve sluškinje na dvoru i od istih pobjeda, ja sam prosto bila praktika. Ovdje je tvoje da služiš, a ne da pametuješ, jer ti da si imala pameti, ti ne bi... Odnosno, ti si svoju pamet pokazala, ja sam to već video pre nego što. Znači, da sam imala pamet i ne bi sad bila sluškinja. Kompromis postoji, naravno, da se cijela situacija reši. Nalazi se u čuvenoj prodavnici Louis Vuitton. Mislim da bi kralj trebalo da otvori riznicu, da kupi nama jednu veš mašinu dole koja se nalazi. To je sitnica za vas, jednu 275 zlatnika. Tako da bi vam predložio da budete šmeker kakav jeste uvek dobrim i skupim patikama i da otvorite kasicu, prasicu i da nam kupite jednu veš mašinu pa da počnemo pregovore. Ne može, ne može. Prvo, što ne može da nam na večeru donese poklon? Ne može, znaš zašto? Znaš što to ne može da napravi pravilo u kojem svi sve mene mogu da peru u mašini. Znači, ne može.
Ove patike nisu kupljene iz riznice. Ove patike nisu kupljene iz riznice. Ma ko vam kaže za patike iz riznice? Kažem da ne za patike, vi me niste ni slušali. Kao si te skupe patike i tako dalje. Ne, ja vam kažem, vi ste šmeker koji nosi skupe patike, zato vam kažem da jednostavno otvorite, budete šmeker, otvorite ovaj kasu, prasicu i kupite nam jednu mašinu. Hvala lijepo, razmotrećemo predlog, hvala. Najobičnija, bre. Bravo, novinarka. Bravo, pa nego šta si? Nek te sluša narod. Pa nek me sluša, brate. Pa meni ne dolaze na koncert. Ja nemam problem da se potpišem kao ti, bre. Ti nemaš problem ni sa mozgom svoje. Nemoj da ti otvorim aferu. Parking, bolje ti je čudi. A, hoćeš da kažeš da sam... Vičeš dole da si ispod ove izpod zemljice. Hoćeš da kažeš da sam bio najmlađi direktor u... Bravo. Sve kako kaže, kreosal me nisu... Jeste. A, imaš je priznanje i unazad može reći... Tako je, može, posle 20 godina... Može, za starijeva, dobro si se obavetio. Bravo, ti napiši u novinama da sam javno rekao da... Krali, kao sam, ali me nisu uhvatili. Jesu, to su već napisali, izašla na naslovnoj strani. Ma, vaše naslovne strane, znaš šta rade ljudi s vašim naslovnim stranama? Šta? Šta? Šta rade? Stavljaju tvoju sliku u WC. A reći ću vam prvo šta sam pročitao u novinama kada sam izašao sa farme, a to je izjavu njegove sestre o pocu, koja je napisala istinu o njegovom zlostavljanju sestre po ocu. Eto koga vi sledite i eto s kim vi imate. S kim vi, koga vi imate. U, to je istina, ja imam novine. Ja ne izmišljam. Ja ne izmišljam. Nikakav problem. Odlično. Odlično, ja sam tebe izdržao ko zna koliko puta. Još jednom spomeni familiju. Pazi, mene nije sramota da budem poliven, ali da sam zlostavljao sestru, seksualno, njega ni to nije. Ne, stvarno je to, Miloše, stvarno je ovo katastrofa. Da, ja sam to čitao. Samo ti izvoli, dalje. Ovako, samo da kažem, daj mi mjeri, daj mi čiči da kažem. Ne, ajde donesi. Da svako ovde da se zaštiti porodica, jer ovo više ni na što ne liči. Znači da se ne dira muž, žena, deca, majka, otac. Jer stvarno nema više smisla, ovo je otišlo, da ne kažem gde. Krunski, on ima modricu, ovo je fizički napad, ovo stvarno više nije fair. Pogledaj koju modricu ima. Krunski, dođite zato što ima krvavo oko, Miloš. Raskrvario mu je oko. Pokazuješ mi na njega. Boleće ga to. Ja sam njega uporedio sa pravim čovjekom. Ne, boleće se to. Ljubav mi boli. Boleće ga to. Jer praviš žrtvu od njega. Eto vam, koga imate sa sobom? Koga ima? Imaš jezik breći nego jedna žena. Vi ste govorili, nesreća se dogodila i zbog zlobe. Vama se sad dogodila nesreća. Zato što tražiš, bre, frku, đavo, ne, muškarac, nisi nikakav. Koji je to, bre, muškarac koji se svađa gore nego jedna žena? Pa ja bi Adolfu Hitleru pružila prvu pomoć, ali ja bi gore reagovala. Nemoj da vidiš na njega. Meni da je to rekao. A to piše u novinama, ja sam čitala isto. Šta? To piše u novinama. Beži, bre! Pa što da ne, evo on je rekao šta piše. Pa baš mi zbriga. Treba da izbace Firčija ni u jednom šovu nikada više da se ne pojavi i kraj priče. To je bre... Pa krvavo skroz. Pojavi se ti. Imaš modricu, sve krvavo imaš. Dosta više. Treba da izgubiš oko zbog igre. Zato što je... Ja svim ljudima u intervjuima pričam da je... Znam da je došlo pismo, znam sve šta, nemam komentar na šta se desilo. Pa Miloš je nešto rekao, a ja sam na to reagovao. Bacio sam flašicu pa gde završi. Naravno da nisam želeo da povredim čoveka. Ako je poenta cele priče o tome da je fizički kontakt nešto što je po pravilima ove igre zabranjeno, onda je fizički kontakt trebalo davno da se okarakteriše kao takav, bez obzira na moj slučaj danas ili na slučaje pre danas. Fizički kontakt je bilo i nije bilo reagovanje, tako da ne smatram o specijalnom situaciju. Ne kajem se. Borani i Seljani, Krunski savet donosi odluku da zbog fizičkog napada na Miloša Bojanića
Firči odmah mora biti diskvalifikovan. Šumski savjet. Yes. Doviđenja. Nije doviđenje, ja sam bio fizički napadnut dva puta od svoje strane, pa niko te nije diskvalifikovao. Nema veze. Ne bi za pre tebe ću spavati u krevetu. Ja juče rekao. Šta ti je, bre? Juče, prvi put. Mr. Johnson. Čekaj. A? Mogu, naravno. Stani. Evo, tamo su me. Što je od jednog pisma gde smo trebali da pričamo o nekim stvarima, sitnim nekim svađama i problemima na dvoru došlo do ovakvog incidenta. Dogodilo se to da je Miloš opet pucao sa niskim udarcima. Žao mi je što danas Firči nije mogao da se iskontroliše. Ne opravdavam fizički kontakt. Pa ja ovo ne smatram da je klasičan fizički napad, s time što mislim da Firče nije trebao da dozvoli sebi da... A on je juče to sam pričao, odnosno nama je govorio da ne smemo da dozvolimo da se fizički obračunamo s nekim ko nas iznervira. Krivo mi je ako je Firče rekao da treba da se kontroliše, da ovo ono, da sebi uopšte to dozvolio jutros. Uopšte ne podržavam to što je radio Firče, ali opet kad malo razmislim, nije ni trebalo Milošu Bojaniću ništa da ga onako izazove na onaj način, da pominje sestru neke glupe stvari zbog kojih mi nismo došli ovdje. Ja sam šokirana. Očekivala sam Firčevu burnu reakciju, ali da neko može da izbije oko i da napravi ovako nešto. Hvala Gospodu da je izašao, jer zaista to je psihopatsko ponašanje. Nemam komentar ni na gospodina Bojanića, ni na gospođu Đicu u stvari, Maju. Ni na gospodina Firčija. Ne opravdavam ni njegov postupak, ne opravdavam ni Miloša postupak, jer Firči bio izazvan od strane Miloša. Što se tiče Miloša, malo preteruje to kad je, ne malo, nego dosta, kad dira porodicu i uzima usta takve stvari. Donekle i mogu da razumem reakciju Firčeva zato što je udario po porodici. To sama pomisao i to seksualno zlostavljanje sestre, ja ne znam kako bi ja na to reagovao. Vola bih da vidim bilo koga od ljudi koja eventualno ovo gleda u svojoj kući, da pokuša da zamisli da mu neka druga strana servira određenu dozu. Ti kada iz tebe izađe ono najgore. Nemam komentar, meni je ovo sve bjak. Naravno da je napravo, ja sam stajala iznad njega, mislim, i pokušala, međutim, s tim pogledom. Ako je došao ovde, morao da bude spreman da će možda i taj gospodin biti ovde, znači morao da se naoruža jednim strpljenjem i jednom verom da može da reši sukob na drugačiji način. Pa mislim da je to nesvesni trenutak bio, sigurno je bio isprovociran maksimalno. I svesno i nesvesno, znači, ono, takve reči probude u tebi, razumeš, tu nema opravdanja, niti osude za takav postupak. A takođe i krivim ljude okolo njega koji su njegovi prijatelji, jer je on njihov idejni vođa, koji nisu odreagovali. Svaka im čast, oni su još više huškali Firčija da to radi. Kad ga je prvi put polio vodom, oni su se svi smejali. Ja mislim da sam dovoljno rekla da ja ne opravdavam
Zato što mislim da to pre svega nije dobro za njega. Kad nije dobro za njega, ne može biti dobro ni za koga od ljudi koji osjećaju nešto za to biće. Obzirom da se ovde 15 ljudi kune u njega i naziva ga svojim prijateljem i svi su bili kao jedno, ja za svoje prijatelje skočim da tako nešto ne urade. Pa ne možeš ti da sad pretpostaviš da li će on da uradi to što je uradio ili ne. Nismo krenuli iz prostog razloga zato što niko nije očekivao da će da se završi tako kako se završilo. Jer je verovatno on negde bio svestan da ako ga gađa flašom, da će biti diskvalifikovan.